trenutno je -2, sam da vam pokažem ambijent na polju. Evo izašao sam faktički u pidžami, malo i kratki, evo, kratki rukava, -32, a čujete kako? Pogledajte auto kako je, ljepota, evo, ušikao sam da vidite njen auto, a napolju je tako prekrasno, ja mislim kad čovjek nešto puca, bog te, izgleda kako sam ja sam izašao, ja mislim da će Zeko večeras traži mamu svoju, ili su tu jadni pod ovim autima, ne znam, ovo nije normalno, je, baš. Evo tamo iznad kuća vidite kako se dim odvija, ja sam izašao, evo, sam da vidite koliko, otprilike malo sam rekao da ću izaći u kratkim i onaj, da ću obići malo ovu jeriju, a evo kako zvoni pod nogama. Ako čujete otprilike to drobi, evo tu je baš bio izlaz Zeko jadni. I nije normalno i stvarno, pogledajte, to je zakovalo, znači ovako možda ostat jedno koliko dugo je, ili možda proći obučen tamo sad do kraja, to je bio pravi dizastar, mislim, vidim malo, sam tek toliko da vam snimim koliko je, i ako čujete čisto ta temperatura tera čovjeka na onaj, kako se zove, na onaj, na astmu, znači još je, ako je vjetar na polju onaj poladno, onda je, boga mi, nije normalno.